I pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o kvadratnoj jednačini i do kraja lekcije ćemo rešiti jedan primjer kvadratne jednačine. Kvadratna jednačina je u matematici zadata u opštem obliku kao ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. I generalno gledano svaka kvadratna jednačina ima dva rešenja. Ta rešenja tražimo po formuli x1, 2. 1, 2 označava ta dva rešenja naše formule. Razlomačka crta, gore u pravcu pišemo minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Dakle, sad koristeći tu formulu, ajmo da uradimo ovaj zadatak ovde. Dakle, naša kvadratna jednačina je ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. A je nama koeficijent uz x na kvadrat, s obzirom da ovde nemamo ništa kod x na kvadrat, podrazumeva se da je tu jedinica, dakle dobijamo da je a jednako 1. B nam je koeficijent uz x, ali tu imamo samo minus, opet to se podrazumeva da je jedinica ispred, znači b je minus 1 i imamo c, to je ovaj slobodan član i on je minus 12. Znači koristimo ovu formulu u koju ubacujemo ove vrednosti, to jest koeficijente ove naše kvadratne jednačine. Dakle, x1, 2 je jednako minus b, a b nam je već minus 1, znači to bi bilo minus minus 1 plus minus koren iz b na kvadrat, b nam je minus 1, znači minus 1 pa na kvadrat, minus 4 puta a nam je 1 puta c, to je minus 12, kroz 2 puta a. A je 1, dakle stavit ćemo da je jedinica, x1, 2 je jednako, minus minus 1, to je jedinica, plus minus koren iz minus 1 na kvadrat je 1, minus 4 puta 1 je minus 4, minus 4 puta minus 12 je plus 48, kroz, a ovde smo imali 2 puta 1, to je 2, x1, 2 je jednako, 1 plus minus koren 1 plus 48 je 49, pa kroz 2, x1, 2 je jednako 1 plus minus koren iz 49 je 7, pa kroz 2, nastavljamo ovde. Prvo rešenje će biti kad uvrstimo, na primjer, minus, znači bit će 1 minus 7 kroz 2, x1 jednako 1 minus 7 je minus 6, dakle bit će minus 6 kroz 2, x1 jednako minus 6 i 2 možemo da skratimo sa 2, kada podelimo 6 sa 2 dobije se 3 i 2 sa 2 1, ali tu jedinicu i ne moramo da pišemo, dakle to 3 kroz 1 može da se izostavi, dakle dobijamo da je prvo rešenje minus 3. Za drugo rešenje se vraćamo ovde i uzimamo znak plus, dakle bit će 1 plus 7 kroz 2, x2 jednako 1 plus 7 je 8, 8 kroz 2, x2 jednako 8 i 2 možemo skratimo sa 2, dobije se da je to 4 kroz 1 ili samo 4 i na taj način smo dobili dva rešenja ove naše kvadratne jednačine. Dakle, uvek kada rešavate kvadratnu jednačinu, koristite ovu formulu generalno i uvek se potrudite da sa strane ispišete čemu su vam jednaki a, b i c, tako će vam biti lakše. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite lajkujte ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!